Ej, komšo, Ej, što praviš, komšo? ništa ve te nadvor malko da pušu cigare. A, da nije onaj tvoje ne ti dao doma? Što, da pušu? Da. Ne mi dava moja. Dava mi ve komšo, zašto? More, ti da nisi donijeti zikači, zazdrćeš tuđi žene. Tuđe žene? Da. Abe komšo. Pa ja jednu čuvam doma, glavu ne možda dignu, a ne da zazrćam tuđe žene. Sve ti je to glavobolja. Ne, bolja ovo koji sa sednu. Abe, primetio sam te ono sa sednu bolje, nego primetio sam te uvijek onaj tvoje kad ke zapoje, iskočiš ti nador. Što da ne imaš nekakav problem sa s njima? Primetijeli si? Da. Nije be problem, nego slušaj, ona kad počne da poje, Aha. čuješ го ko poje? Da. Ja si iskoču nadvor i si zapalu cigare. Bolje takoj be komšo nego dok ona poje da mislim svi da kako tjepam. Aha. Ili deru, ne daj Bože. Pa stvarno, čuj go kako poje. Ovako je bolje, ona neka se dere unutra, ja nadvor ke si pušu cigare i ke si seja od unutra. U sebe tako je. Zašto znaš kako je? I ti izvadiv komšije mu obet odmah. Kuda nas bolje oko da ti izvadiv nego mu objat. A što, toliko je loša poje? Ili ubao, pa ne znaš šta će ti pevačica, a? Šta će mi, ona nije reka saka da bide pevačica be komšo. Nego je te zapnala da poje. Ne ume da poje. A znaš i što ume da gotvi dobro, da kuva. Ama prsti da izližeš. Neće da gotvi, zapnala da poje. Imaš ti srećove, komšo. Zašto? Tvoja ne ume da poje, ume da gotvi. A onaj moja saka da gotvi, pojma nema. Kad je napravi nekoj bljuvotine, lele. I po ono ne ni znaš. se jede ni ništa, komšo. Ne znaš što je bolje. More, ne znaš što je pološo, komšo. I to si upravo, i to si upravo. Zdravo, komšo, zdravo. Zdravo. Daj, malce. Znaš što? Katastrofa su. Gdje? Ej. Što su be katastrofe? Što? Jučera, dranje, vikanje po kuću, on, žena, deca. Što be pare da ne nema, siromašni ne su, zašto se dere? A već što ti kažu? Pa gledam gi ovako je dobro se oblačav, nosив se, ne doterujev se. Doterale se do nigde, be. Zašto? Ono je najmalo to njino dete. Glatnalo. Izelo, 2 denara. Pa vikanje, pa lele. komšo? A već što ti kažu? Izelo 2 denara? Da. Za 2 denara? Za 2 denara. Abe, pa on je i naš direktor u firmu 2 miliona izvede pa nikomu ništa. Pa kaži gde, ajde. I što da gi kaže, pa nije, to je strašno što ima veze. Nema veze, ja ne Nema znam veze, što. pa ja vikam. Nego, ja da ispušu pa da ulazam unutra. Pa daj, ja da po работу pojde nekoj patličanče da skinu za deca doma. Tako, ja da go isključu mojuto. Ajde, da ne pomisli narod svašta. Dosta, ajde. Ajde, komšo, Ajde, vidimo se. Ajde.